I pozdrav ljudi svima ovdje, Dragiša ovdje. Znate šta trebate? Like, share, udarite komentar i lajkati i prijavite se dole. Kliknete, hop. Zašto momci postaju manijaci, silovatelji, ubice? Zašto? Ja imam taj odgovor, ako vi na to nemate. Zašto momci ubijaju, momci zapale, ubijaju, manijaci postaju i tako. Mislim, stariji ljudi i to, momci i tako. Zašto? Pod jedan, devojke ne čedu i zato se to dešava, da postane manijak, ubica, silovatelj. Pod dva, devojke izbjegavaju, mislim, momke koji nisu zdravi, koji su bolesni, to devojke izbjegavaju i te osobe postaju manijaci, silovatelji i svašta. Neko će reći ti lažeš, nije istina, a ja znam. Nisam manijak, ubica, ubojica, silovatelj, ali znam. Onda kasnije devojke se čude ke momci urade nešto loše. A, sami su krivi za to. Jeste, sami su krivi za to. Ako im se nešto desi, same su krive. Oni nisu krive. Niko drugi nije kriv. Bilo što da im uradi, da ih ubije, bila devojka, da ih ubije, da ih siluje, da ih zakolje i onda da ih zapali sa gorivom. Opet kažem, devojke će biti krive. Zato što su do toga zato što su, vidi, nijedan momak nije lud da to uradi. Pa ni ja. Zašto? Ali, devojka navede momka da je zapali. Opet kažem, šta može devojka da navede, da je zapali, da je metne u gepek, da je, ne znam šta već, razumete? Ona vas do tog navede i ona u tom bude krivac. Kriva je devojka. Znači, svake devojke koji se loše nešto dogodilo u životu, sama je kriva. Jel? Da je tom dečku bila sa tim dečkom, taj dečko to njoj ne bi uradio. Znači, bilo šta da se desi devojki ili devojčici, ko je kriv, oni. Zašto? Zato što nas muškarce neće da, onda mi poludimo, onda napravimo haos, napravimo svašta. Eto vam odgovor. Zašto momci postaju ubice, silovatelji, manijaci, piromani što pale, ubiju devojku i seku, pa onda zapale, sipadu gorivo na nju, pa je zapale, pa je tako ostave, metnu u kola i tako ostave. Zato što su devojke za to krivi. Ovo je živa istina. Ovo nije laž, ali devojke su krive, devojke su krive, devojke su krive. Još jednom ću ponoviti, devojke su krive. Znači, žene i devojke su krive za to što se njima desilo. Jer da su oni postupili kako treba prema momcima, momci to ne bi uradili. Eto. Ja sam rekao moj odgovor na koji Srbija niko nema odgovor, a ja imam. Kao što sam se družio sa takima i znam. Tako da, moj odgovor je taj da su devojke krive zato što im se dogodi. To je to, istina živa. Malo sam u gripi pa ne mogu da snimam, ali sam rekao istinu. Živa istina je ovo. Eto vam odgovor. Eto ga. Udarite like, share, udarite komentar i brzo se prijavite na zvonce. Prati i na zvonce kad izbaču novi klip. Pozdrav za moje pratioce. Pozdrav!